Ovaj čovjek si izvukao sa onim što je uradio trogodišnjoj djevojčici. Part 2. Taj dečak mu je rekao da je bio jedan od 3 dečaka koji su ubili Leu. Navodno to se desilo kad je Leo stala na trenutku sama u pesku i igrala se. Oni su tad iskoristili priliku da je uhvate i da je odnesu u šumu. Navezali joj ruke i stavili traku na usta, tako su je odveli 3 km duboko u šumi. Kad je jedan od njih skinuo traku sa usta, ona je počela da vrišti. To je odmah i dovelo do smrti. Odmah su je tu negde zakopali. Policija je odmah otišla da proveri to mesto. I kad su došli do šume, sve se promenilo. Zraslo je previše trnja. Stvarno nisu mogle da se prepoznaju mesta, pa su zbog toga morali da odustanu. Ali zato, 15 godina kasnije, Leine kosti su pronađene u šumi. To joj je pronašao onaj čovjek koji ju je i ubio. Posle 15 godina otišao je policiji i rekao da je on bio to. Policija ga je pustila na slobodu zato što je prošlo dosta godina.